Nije mi jasno, sine, otkud tebi sad odjednom ta suci ideja? Kao prvo budi dobar domaćin i naspi barba šukri i rakiju. A ne bi ja alkohol uzimam samo u izuzetnim prilikama. U izuzetnim prilikama? Koga ti balanfuliraš? Pa ja da ti dadnem, ti bi u ovoj izuzetnoj prilici strusio ovu flašu do kraja. Dobro, Izete, pusti sad to, nego šta ti misliš o ovome što sam ti ja rekao? Pa ništa. Ja se slažem. Mislim da je djetetu potrebna socijalizacija. Dakle, nije problem. Nije problem, što će biti problem u socijalizaciji. Evo ja sad drugu džemu baš čitam ovoga tovariša Staneta Dolanca. Socijalizam in delavsko samoupravljanje. Dijete totalno razumije slovenščino. Izete, Damir ti govori o socijalizaciji, a ne o tom tvom samoupravnom sranju. Moj ljubre, jedno pokvareno, pod mojim krovom spavaš, a kažeš da je ranjsko samoupravljanje sranje. Slušaj me, dedo. Dijete mora malo se družiti sa svojim vršnjacima, to je jako bitno za njegov dalji razvoj. Kakvim vršnjacima, volan? On je mentalno ispred njih 3 godine. Gdje će se dijete družiti s minus godina? Damire, kažem ti ja da njemu mozak nije posve u vinklu. Koji je tebe šta pitao? Šta si ti petljaš? Dedo, nećemo više o ovome raspravljati, ja sam odlučio, ja sam malo motac. Mali ima da ide 3 sata u igraonu dnevno i poslije može da bude s tobom. Pa dobro, kako ti kažeš, ja ću ga ujutru odvoziti i dovoziti za ručak. Ti da voziš? Pa ti si kontinuirano pijan ko deva. Ujedi budali, pa neće bola nić karavanom. Sine, ti znaš da dedo vozi polako, osim ako me ne ganja milicija. Ajde, molim te, ti da voziš. Pa piješ dok voziš. Ma kako možeš tako lagat iz petnih žila? Ja nikad dok pijem ne uzim, dok pijem ni kapi. Poslije more i prije. Ma ne, s tobom se uopće ne može razgovarati. S tobom se uopće ne treba razgovarati. Šta si ti petljaš u ovu raspravu? Ko si ti? On je vozač. Molim? To što si čuo, Šukrija će ujutru da vozi dijete u igronu i da ga vraća poslije ovdje kod tebe. Sine Damire, ti se naskroz poludio. Pa pored mene živa, onda voza. Izete, ja sam tako odlučio i nema više rasprave. Majke me mile, pao mi je mrak na oči. Onda voza, pored mene živa. Idem gost, ova dječja govna. Ti da vozaš, đubre, jedno, uzimaš mi prednost u saobraćaju s djetetom. To stvarno nije normalno.